Pozdrav ljudi, ovo je novi A1 nogometni podcast. Ja sam Ivan Ivković i kako je najavljeno već prošli put sa mnom je u studiju jedna od legendi etera na ovim našim, nazovimo tako, prostorima, Marijan Mijajlović. Marijane, bok. Bok, čao, kako si? Veliki pozdrav, počastvovan sam što sam kod tebe. Evo, hvala ti. Eto, tako je zapravo slučajno došlo do ovog našeg susreta, jer zapravo si u Zagrebu došao drugom prilikom, ne, napraviti neke svoje priče, pa daj mi reci, evo, šta te donijelo u Zagrebu? Ma, sudbina, izgleda. sudbina. Pa ne, desilo se mnogo dešavanja, to je jako zanimljiva priča. Znači, ima jedan dečko u Zagrebački koji se zove Denis Draganović. Pa taj Denis Draganović je mene kontaktirao, ja imam i moj YouTube kanal, pa smo mi tako eto postali ono prijatelji. Znaš, ono ko nekad se dele salvete, a onda se sad ljudi upoznaju, jel, kao ono, preko ti stvari. A onda smo ja i moj pomoćnik Nino odlučili da krenemo na jedan veliki put po Evropi. I onda da mi je rekao, krenemo sa Zagrebom, naš narod, naši ljudi, jel tako? S obzirom da mi ćemo biti na putu, ono što kažu, 20-ak dana. I sad, ono, samo početku, još moram da se pohvalim odmah. Mm-hmm. Znači, i onda, znaš šta je super? Doći u Zagreb, znaš Denisa, inače, Denis i ja smo imali isto jednu super priču, upoznali smo se u Beogradu, odšli smo na piće i zamislite priču, čovjek se zove Denis Draganović iz Zagreba, ja navijam za Bosnu i Hercegovinu i mi smo na piću u Beogradu, a pored je Hotel Srbija. Znaš, da nešto ne fali. Jel? I onda vidiš, ovo je prvi dres na kom piše Maki. Vidiš, to je ovaj novi dres Dinama. A ja inače, meni je bio do sinoć Lovro Majer, omiljen igrač Dinama, ali kad sam upoznao Tunu, jednog pravog purgira koji navija za Dinamo, opsednut sam Brunom Petkovićem sad. E, a on mi je dao Amer Gojak, naravno reprezentativac Bosne i Hercegovine. Razumeš, tako da, znaš kako ja kažem, ono los lepa reč, gvozdena vrata otvara i na sve te priče o Dinamu, razumeš, onda stignem da odem i kod Leonarda Pietra, ja tamo u klub, jer sam ja njegov veliki fan, i Alena Babić, Alen je nažalost bio ono preklađen, pa ga nisam vidjel, ja sam baš veliki fan. Jeste bacili pari? Pa sa Pietrajem sam dogovorio sljedeću stvar, da izazovem Željka Mavrovića, ono, želim da izazovem Željka Mavrovića, ali To je danas popularno. Pa jeste, pa izazvat ću ga, pa evo mogu. A u čemu? U boksu, ja. Si siguran? Pa, rekao mi je Pietraj da će me on trenirati, evo, to imaš na mom YouTube kanalu. Trebamo raditi intervju za ovu Face televiziju za koju ja radim iz Sarajeva, Leonardo i ja, a onda usput pola dana da me pripremi, ono, znaš, kao za meč. A što ne bi bilo bolje možda ono natjecanje u šamaranju, čisto za početak? Ma nije, imam velike te ambicije, ali ja sam ono što ću vam pričati kasnije i u projektu Dževada Poturka koji je gostovao ovdje kod vas. Inače, meni Dževad Poturak je jedan od dva šefa. Ja sam uposlen kod njega u kompaniji koja je krenula za organizaciju i promociju borbila sam svestran momak, tako da se sve to ono jako lepo širi. I evo, recimo, sada znaš da u ovom momentu pogotovo Senad u Švedskoj, u Göteborgu i Bosansko-Hercegovačka raja je ostala. Naša raja su ono baš sve pripremili tamo, slušat će mene i tebe, tako da ne smijemo da zakažemo. Moram ono naš da ih pozdravim i da im kažem da nema tolike frke. Pričao sam danas sa Gojakom i Menalom koji je dao gol, jeste tuga, ali život ide dalje. Tako da, u stvari, ja u Zagrebu sam 2 dana, imam utisak kao da sam 200 dana. Što znači da je bilo jako zanimljivo. I kažem ti, Denis Draganović, Tuna, Luka, naš Pietra, i već ja to znam, Dubrava, vamo, tamo, Maksimir, ono, baš se dobro osjećam. Aj, baš mi je drago. A daj mi reci, koji je ti itinerar u tih 20 dana gdje ćeš to ići? Aha, ovako, idem ujutru u Maribor. Dobro. Pa ću onda budem popodne u Mariboru, tamo idem kod Muamera Vugdalića, naš Bosanac, njegov tata Saša je komentator, ali on igra za Sloveniju tokom karijere. Nažalost, on igra za Maribor, ono, ni igra za Olimpiju. Rekao sam baš preko telefona, ono, malo mi čudno neko u Sloveniji da ne navija za Olimpiju, ja sam ono tradicija. Možeš imati isto dresa. A naš, onaj Petar Prevc isto, ono, skakač kad je kao rekao, znaš, kao ja, samo ljubičasta boja, kao ne valja mi zelena boja, znaš, kao navija za Maribor protiv Olimpije. Od tog momenta odmah čovjek mi više nije bio ono toliko simpatičan. Mislim, mogu da da moram najvijez za Olimpiju, Sloveniju, za koga ću. Onda idemo poslije u Kapfenberg, Austrija,
naš trener Abdullah Hibraković mm-hmm. vodi tim u druge lige, trenutno igra utakmicu, Linz, Stuttgart, Lozana, Bern, Basel i onda se vraćamo u Bosnu i kažem ti, Dževad Poturak od 1. oktobra je taj prvi event njegov, tako da smo mi tu uz njega, podrška. Tako da je van komentiranja, imam toliko mnogo posla, da ono, mislim posla, nije to samo posao, nego je prvenstveno druženje. Ja mislim da su ljudi najveći kapital i kažem ti ono, znaš, stekne za dva dana u Zagrebu nekoliko prijatelja, pa čovječ, to se ne može meriti ni sa čim. Okej. Dugo ti zapravo nije bilo, ima se jednu dužu pauzu što se tiče ovoga samog etera i neke ono te tog personalitija pred ekranom, ali sad si se zapravo vratio i najzapaženiji si ostao zapravo po utakmicama Veleža. Ne? Evo, moram priznati da sam imao nedavno nevjerojatno veliko zadovoljstvo ovoga. Tu mi je gost, nažalost, samo telepodcastom. Ja mislim da je došao u živo. Onda, recimo, bilo bi super recimo da si mogao onda biti, ne, kad je bio Meho Kodro. Idem kod njega u Lozano. E, to sam odmah ubrao da ćete biti. Lijepo ga pozdravi. Znači, to je jednostavno bilo fenomenalno čuti od njega, ono iz prve ruke, što zapravo znači Velež za cijeli taj bosansko-hercegovački nogomet. Ali ne samo, nego ta povijest Veleža je zapravo vrlo specifična. Pa sam te zapravo htio pitati, sad kad si malo se ono uključio, pogotovo za Velež i te njihove uspjehe i tu povijest i specifičnosti oko tog kluba, kako si se osjećao? Pa vidi, to super se to ono fino posložio, jer stvarno to vidi ono, kad kažeš o Veležu, ja sam prvo ono, ja sam uvijek to volao i svi znamo, nećemo dajmo ljude s velikom četvorkom, ono, dosadni su nekada, svi znamo, ko dominira na prostoru bivše Jugoslavije, a mislim da će Los da se složi sa mnom da je Velež uz svoje navijače, prvenstveno u hercegovačkom tom regionu, bio gomile ljudi drugi klub. Znači kao, za kog navijaš Dinamo? Za koga najveš Partizan, a za koga najveš posle Veleš. Ono, znaš, baš je ono bio zbog tele pršave igre i svi ti igrača. I onda ima tu isto neki sudbinski poveznica, primjer, radio sam ga onog uvijek volao, iako se ja ne mogu folirati. Pazi, ja u Bosni i Hercegovini navijam za Sarajevo. Znači, tu molim vas, ono, da ne bude neke, ali ja ne volim te ono, priče. Znaš, neke, ja sam bar pokazao da sam principijalan čovjek, ali apsolutno za Veleš dajem sve ono što kažu u svim tim situacijama, ali ne mogu se lagati, ono, znaš, kad si nešto rekao, znaš već kakav je naš narod, ako vidi da u jednoj greški nešto uvati. I sad šta je zanimljivo, moj, ono, što kaže, duhovni vođa, Senad Kadžifejzović, vlasnik Fejz televizije, za koga ja radim, znači praktično već 12 godina, on je recimo Veležovac. Ja sam još tamo 2009. godine, kad je Abdullah Hibraković bio trener Veleža, dolazio dole na utakmici i čekao taj neki povratak Veleža koji svi na velika vrata. Ali Velež onako malo čudan klub, neću onim dešavanjima posle onim, to je teška tema. I ono, znaš, tad je malo krenulo, pa Veleš padne, pa opet malo krene, pa opet Veleš padne. I nekako čekaš da se jedan tako veliki, brendiran klub koji ima navijače, Red Army, koji ima sve da se vrati tamo gde treba da bude. I šta se onda dogodi? Veleš krene 2016. godine iz federalne lige, imaš tamo snimljeno na internetu, poslije nekoliko kola Velež je predzadnji, znaš, ono kao. Sjećam se. Sve to znaš, međutim, 7-8 igrača je sad dobilo AEK posle ono tog vremena. Ja sam znao kad se Velež plasirao u Evropu, išao sam na utakmicu protiv Mladosti Doboj Kakanj, bio sam jedini tamo novinar po kiši koji išao ono da podrži Velež i ostalo i viko tamo Velež u Evropi. Onda sam i mogao da pretpostavim da će Senad uradi sve da mi radimo taj Velež. I veruj mi, uz dužno poštovanje cele moje karijere, ovo mi je jedan od top 2-3 momenta u karijeri, jer toliko je ono lepo kad se živiš sa klubom, sa navijačima, sa igračima. Kad, znaš, ono, meni je bio uspeh već kad smo izbacili Irce. Znaš, ne možemo preti tajku, nerealno je. Mislim da je to Velež od pre, pa... Brate, znaš, ono, još izbaciš Ajek na penale. Ja sam tad prvi put u životu i komentarisao penale. Ba jest, ono, nisam nikad ono pre. I ono, dobro je poslije ispadneš od Elsborga, ali ta, znaš, ono, energija, taj sklop, recimo pred ono utakmice sa Elsborgom, 40 minuta mi je trebalo da se probijem do stadiona da bi se uslikao sa svim najjačima Veleža.
E sad zamisli kad ti slikaš sa toliko ljudi od 8 do 80 godina i kad ti oni kažu, jao Maki, super, ti to radiš, bravo, veleš, tebi stane knedlo, grlo, onda kad uđeš u kabinu, stavi slušalice, ma, gruvaj, mislim, pa kako će, kad imaš toliku podršku. Tako da je Velež stvarno bio ono prejaka priča i moram nažalost reći, jedna od retkih pozitivnih priča ovih naših klubova u kvalifikacijama u Evropi, jer ako pogledaš plasman Dinamo, Zvezde, Partizano grupe, pa, nije to nešto sad senzacionalno, ušla je Mura, to je sve, ja. Tako da mislim da je bilo malo pobjeda, ono, da mi svi koji volimo naše klubove s ovog prostora. Znači, Velež ima Romu, Velež ima navijače. Ja se nadam ono da stvarno u budućnosti da bi BiH fudbal bio kako treba, da stvarno, kad je Lajk je pocenio Velež, ono, mislio će dobije utakmicu 4-0. I da zna samo da je gomila navijača Veleža došla iz Amerike da gleda tu utakmicu. Znači, to je ljubav neopisiva i to je meni dalo toliko energije da stvarno sam uživao i vjerujem mi, ono, ti momci kao da su mi deca. Ono. Znači, baš kad si bio na stadionu se sve to osjećalo. Jesam. Onako, znači, vrlo, ono, znači, vrlo neposredno, jel? Jeste, pa Grbavica je toliko, ja ono, Grbavica, ja jako volim Sarajevo više, nemam pojma, znaš, ono, vođa navijača Želje mi je veliki prijatelj, sve je to zezanje, ali Grbavica ima tako dobro akustiku da je to najvjerovatno. I na onoj prvi utakmici protiv Iraca je bilo svega 5000 ljudi, pa se ono zna, zbog korone, povećavao kapacitet i znaš kako je to dobro, ono, kad smo igrali protiv Ajka, znaš kao 10.000 ljudi, igrači su ti tu blizu, jer ja ne volim onaj glomazni stadion. Znaš, ono, kao komentator sedi gore na 92. spratu. Mislim, ono, besmisleno je onda to tebe, pogotovo kad si ono ko ja, temperamentan, diže, čuje sve i, ma to je prelepo, kažem ti. Još na onoj utakmici protiv Ajka, ja kažem da će Zajmović gol i on da gol. Ali još tad niko nije verovao, da ćemo da ih izbacimo. Ali kažem, stvarno, ono, jedno prelepo leto. I nemam pojma, posle ono, nastavilo sve to da ide svojim tokom i ono, stvarno, lep je život, ono kad se posluže stvari. Mislim, trenutačno kad govorimo o ovom nogometu u regiji, vjerojatno nekako najturobnija, najtužnija priča, pogotovo sad nakon reprezentativne stanke, je reprezentacija Bosne i Hercegovine. Ne? Dakle, odigralo se jedan njen u Francuskoj, pa se mislio, evo, sad će ono, Zmajevi dobiti krila, da se tako izrazim, ali nije se dogodilo. Odmah kiks protiv Kazahstana. Kako to grozno zvuči, ne? Iako je i Hajduk nešto znao o tome, ali okej. Okay. Čekaj, Tobol, jel? Da. A sa Tunom sam imao pogotovo velike razgovore o Hajduku. Ono. Ali, o drugom prilikom. Ali zapravo je dojam da trenutačno, pogotovo sve što se događalo sa Bajevićem, pa onda Petev, za kojeg se nekako očekivalo da je tu doveden kao neka tampon zona izbornika, ne? Da je situacija sad možda najgora što se reprezentacije BiH tiče. Jel imaš taj dojam? Pa vidim, znaš šta, ovako, mene se tu desilo da sam ono, prvo ono, mom životu, znaš, ono, pratio repku ko gledalac, ko navijač. I sve znao, znaš, ono, kao neki likovi nedobronamerni su mislili kad se ja pojavio. Sve to ćemo kasnije, 2009. Znaš, kao on sad meni došao, kao 2009. I onda kad ja njima iz Biflan koji igra 96. On kao, ovo, daj, mislim, ono, znači, budimo ozbiljni, jel? Tako da se ne vraćam na to da sam vam sve znao, ali ono da kaš medijski sam bio uključen od tog perioda, naravno. I da se ne vraćamo na to preterano, ja danas kad sam baš pričao s Gojakom i Menalom, kad smo bili mi svi ekipa, ali kad mi smo od u Zagrebu oformili tu ekipu s Denisom Draganovićem na čelo, kao da smo u nekom tranzitnom periodu i ono što je najgore što javnost je digla ruke. Znači ja sam tu ono što kažu, znaš, ono kao 12 godina unutra i sad ti tačno vidiš da je Bosna i Hercegovina jako čudna po tome da nemate neke velike euforije i onda kad odaš na to da do Kuvajta nismo nikog dobili, jel, uz Gibraltar, Andoru, da se ne brukamo, ono, koji ima onu najdužu seriju bez pobjede, Bosna uvijek ono ide kad je taj adrenalin dobar i kad je skup svega. Znači, kad smo otišli u Brazil, imao si igrače, imao si ozbiljnog selektora, imao si navijače,
imao si moju malenkost, jel? I mog šefa Senada koji smo to medijski pratili. Onda kad je svako dao neki svoj doprinos, jer ja dosta patim od te energije, majke mi. Ja mislim, ono, to sam rekao prenosu Velaža, rekao, ajmo ljudi, ono, kad smo gubili od Ajka 0-1, aj nema veze, aj malo energije, dajte svi. Pa može se svako dobiti, razumeš, ono, to tako da ide. I onda je to, sve se bilo poklopilo i ne zaboravi da smo mi pre toga Čirom imali baraž. I nama je baraž bio ono, znaš, kao, to se podrazumeva, da. Izgubili smo dva baraža od Portugala i nakon Brazila smo sa Baždarevićem, sa Mešom izgubili onaj baraž od Irske. I onda, nevjerovatno, iz nekog razloga, nije meni da fale igrači, nego počinje nekako se to, ne znam, ono, Prosinečki je dobro krenuo naš onoj Ligi nacija, međutim, ta Liga nacija je okej, bila priprema, dala ti je baraž, onda katastrofalno odigraš onaj kvalifikacije, dođe Bajević, ja sam mislio, rekao, aj, Severna Irska, ono, Norma Vajca i da znam iz 80, znaš, nisu oni nikad imali čak i Vels bolje od Severne Irske, ono, Dora George Best je, izvinjavam se, Severni Irac, ali nije to sad neka toliko fudbalska nacija. Onda je to izgubiš, onda je to potpuni ponor u raspoloženju. Onda mi se desi, mi igrali prijateljsku utakmicu s Crnom Gorom, ja tad bio u Maglaju, pitao neki ljudi na ulici, jer ako ću gledati, koju je utakmicu? Znaš, kakav je to, ono, kao moment, da 7-8 godina nakon što te svaki čovjek na ulici pita za reprezentaciju, doživiš da čovjek u nekom malom, simpatičnom bosansko-hercegovačkom mjestu ne zna da igra reprezentacija. I sad kad je ovo sve krenulo i ta negativnost, taman taj bod protiv Francuske da malo to vrati, onda se, što kao je Menalu, mislim ona, znaš, kao Luka, daš gol za 2-1, sine, Boga mi, ono, poslije dugo vremena mislim da je taj Lukin gol bio baš ono burno prost nas, toliko neuspeha. I onda, ono, znaš, kao primiš onakav gol. I što je najsmešnije, nisu izgubljene šanse, jer je to najčudnija grupa, mislim, u istoriji. Samo se igra nerešenje, da. Da, ali je realno jako je teško Ukrajinu, mislim, naš, ono. Treba biti realan, tako da, iskren da budem, koliko god da sam optimista po prirodi, toliko mislim da se već treba praviti plan za 2023. godinu, ali okej, znači, trebaš dobiti 4 utakmice od 4. Znaš, mislim, ono, trebamo biti realni, daleko od toga da ne verujem, ali dobiti Ukrajinu 2 puta u mjesec dana, jedno od najzeznutijih reprezentacija, ono. Da, mislim, kad se gleda malo ta reprezentacija BiH, mislim da bi već sad taj problem prisutan, a ne znam da li će u budućnosti biti veći, mislim da hoće, je da će biti većinom konstituirano od igrača koji zapravo svoje nogometne korake nisu napravili u Bosni i Hercegovini, nego Njemačka, Švicarska, Hrvatska i tako dalje. Nema se čini da je to problem. Meni čini da je to problem. Da onda nemaju tu direktnu poveznicu zapravo sa zemljom s kojom se može, koji može svakako biti, ali vidi, mislim, evo, to ti je sad bila ova priča isto, da su mnogi, pogotovo navijači Velaža, očekivali da se, nakon što si izbacio Ajek i odigrao 6 utakmica u Evropi, bar pozove jedan igrač Velaž. Ja inače, veruj mi, Los, toliko godina uz to ja se nikad nisam mešao u te stvari, ono je to uvijek bila ona priča kad se napravi spisak od Kulina Bana, znaš, bespotrebna priča. I onda ja ovaj trebao je Losu u repku, trebao je Marijan u repku, trebao je, znaš, ona priča, znaš, koji su svi skloni, a pogotovo ovdje na Balkanu, ovaj svi. I onda u jednom momentu zapravo, znaš, izgubi se ta neka prava koncepcija, počnu ta neka, razumeš, lutanja i to je to. Jel, pazi, otišao ti u međuvremenu, završili karijeru i Vedo, i Spaka, yes. Miske, veliki ti oslonci reprezentacije, ostali ste Džeko i Pjanić, Džeko je pri kraju, Pjanić malo duže, ali šta tebi treba? Tebi trebaju nove zvezde. Znači, Džeko i Pjanić su ogromne zvezde. Ali sad ti čekaš da bude zvezda i Demirović, i Prevljak, i Menalo, i Goljak, i Ahmed Kodžić i ovaj, ali nekako treba i vremena, znaš. Tako da, znači, sad ista ta priča što si rekao, dobro, znaš, recimo sad sve više igrača se opredeljuje za zemlje gdje su rođeni. Znači, taj patriotizam postaje malo po meni, znaš, drugi par rukava. Znači, sve više, čekaj, izvini, jer u Austriji igraju Kalajdžić, Dragović, Junuzović, Cican Stanković. Jel za Švajcarsku zaigra Omeragić? Mislim, znaš. Seferović. Seferović, naravno, od pre, nego Omeragić je nov.
Znaš, tako da sad ti si dobio dva igrača iz Švedske, ali evo Omeragić hoće da igra za drugu reprezentaciju. Deca su odrasla tamo, te zemlje su dale roditeljima te dece uslove za život i meni je najgluplja stvar u životu. Mislim, gnušam se toga, nekog prozivati, znaš, kao Hrvata, Srbina, Bosanca koji se odlučio da igra za zemlju da se rodio. Kako je to glupo s majke ti je. Po igrati za zemlju da se rodio, ja ne vidim ništa problem u tome, nego u BiH mora bude taj duži plan. Mora bude taj duži plan. Nije da nema igrača, to znamo i ti i ja, to znaju ljudi, ali znaš, ono, prvo moraš i vidjeti na koliko ti je selektor. Je li on tu došao na privremeno, će li on ostati 10 godina, jer su oni seli i popričali, to su već ono neke stvari u polno. Ne želim da uđem, ali jako tužno. Evo, veruj mi, nakon to Kazahstanu, ova dva dana dok sam ja u Zagrebu, milion poruka na Instagramu, Facebooku, Facebook fanpage-u. Niko ne pitao za reprezentaciju. Ozbiljno? Ne. Svi pitao kako ti u Zagrebu, gdje ideš dalje, šta će da prenosite na Face-u, gostuješ u podcast inkubatoru. Znači, neka dešavanja, ima dešavanja. Jao, bok si počeo da pratiš K1 i to dovoljno govori. A za Velež imao sam po 9 miliona poruka i to sam zaboravio da ti kažem. Imao sam iz Hrvatske, iz Srbije 1000 poruka. Prelepa stvarno, čovjek iz Aranđelovca kuca, jo kako mi je drago što je Veleža. Znači, onda ljudi su ujedinili oko Veleža. Da, mislim da se tu jako jedna dobra to stvar rekao. To sam eto samo zaboravio reći. Mislim da se rekao to je jedna jako dobra stvar da je Velež bio mnogima drugi ili treći klub. Da evo recimo, meni. Ja pa jesu, stvarno. Ko klinac, ono di sam ono krajem 80-ih i još ajde, tu godinu u 90-ima gdje si igralo jugoslavensko prvenstvo, ne, ono, iz Zagreba si ideš na Dinamo, sve okej, okay, ali drugi klub koji sam volio pogledati, koji sam volio je bio Velež. Pa su igrali jednostavno predivan nogomet. Sa tim alerom da nikad nije bio prvak, zamisli. Da, znači niko, znači to je zanimljivo, baš u toj Jugoslaviji niko ne igra taj neki nogomet, ono, baš brazilski nogomet u najboljim danima. Su igrali baš ono Joga Bonito i evo, baš mi je bilo drago da sam sa Mehom popričao o tome, jer je on rekao da se taj neki štimun tog Veleža i tog lijepog nogometa i estetika nogometa osjećao od najranijih dana kad si došao u klub. Naravno, nabraja Zvezda, ja ću ti još reći jednu anegdotu. Tamo počeo radim taj komentatorski posao, sve to. Ja u Sarajevu imam tu raju u Beogradu, okej, oni kao na sve to ide kako treba, ali nešto kao neće mi priznaju uspjeh do kraja, znaš, kao zezanje. Ja upoznam baku Sliškovića, baka i ja se ono združimo i to oni ceni mene, a njega, mi smo ono prijatelji, to. I kad su ovi u Beogradu saznali da sam blizak s bakom, i tek onda su rekli, brate, ti stvarno uspeo. Ja. Znači, zamisli kolika institucija, recimo u Beogradu, kod starije ljudi koji pamte Velež, baka Sličko. Dobro, kao maki, znači, komentariš ti, Džeku i Bišić, ajde. A brate, baka Slišković te voli, da, rekao je on mene, ja njega, uspeo si. Mislim, to je ono da sumiramo moć Veleža u cijeloj toj priči. Da bi još ti rekao jednu stvar koja mi je ovako dosta zanimljiva na prvu loptu, a to je da kad se 2014. Bosna kvalificirala u Brazil, što se ispominje u onoj pjesmi, kao jedna od želja, ne, dubioze, da se Bosna plasira u Brazil, i plasirala se, ne, zapravo, taj dio gdje si rekao, a mislim da se to odnosi jako na sve reprezentacije iz ovog podemlja, recimo u kontekstu Hrvatske se često apostrofira. A to je da se stvara nekakva energija oko cijele priče, da se stvar pumpa, da su ljudi zainteresirani, da ljudi, uvjetno rečeno, žive s reprezentacijom i tako dalje. Pa me sad zanima kako se to tad postiglo, ne, medijski gledano, i onda kako se došlo do ove medijske apatije koja je sad. Koji su zapravo tu procesi bili ono na snazi, ne? Pa vidi, ti znaš dobro da svi mi koji ovdje živimo i svi su mi naši, imamo te strašno izražene amplitude, znaš ono. Znači, recimo, moram ti reći da me to jako nervira. Pa slušaj, ono, pazi, ti znaš da tom pripadaju i Bugari, Grci, Turci, nije to malo, ali to ću ti ono reći, dobro mi ti asociraš. Igrali Turci, Švajcarci, kad govoriš o tom mentalitetu, neku kvalifikacijnu utakmicu i gledamo ja i moj brat Nebojša s kojim najviše ono gledamo utakmice i sad ja najviše za Tursko, on Švajcarsko, okej, okay, svako navija. Za koga hoće. Igra su u Istanbulu, Alpa igra za Turke, ono, dobra ona generacija, Ruštu branio, kakav šukur, ono, jaki Turc, tamo Štreler bio, Degen, Fraj.
U Švajcu imaš ono himna Turske, pun stadion, digo se Arek, sad ću vas razbijemo, kaže 15. minut 0-3, čoveče. 15. minut 0-3, očito smo naš, ono, govorimo o tom mentalnom sklopu, ovaj, između ostalog. Ovaj, u svemu tome, od tog, znači, od te velike euforije do velike apatije koje je Bosna prešla. Znači, eto, 2013. godine, a ljudi zaboravaju, recimo, u tim kvalifikacijama, ja sam komentarisao utakmicu Grčka-Bosna. Ta utakmica je završena rezultatom 0-0, ja sam bio u Atini, i sad sve to bilo okej. Tu utakmicu su svi zaboravili da sam ja radio, a to je bila jedna od najznačajnijih utakmica, ali nije ostala u kolektivnoj svesti, niko nije dao gol, znaš, nije bilo to, ali to je bila teška, rudarska utakmica. Ja sam bio u mučenju 90 minuta, ne mogu čak ni ja da se razvijem, jer, znaš, ne mogu svoj stil, znaš, ti dodaš loptu meni, prekid, out, znaš, kako Grci igraju, robovska bitka, da jednostavno onda komentator moram ja da padne malo, jer nisam ja budala ako se ništa ne dešava na terenu da vičem. I to je nula, ali to je bilo jako značajan bod koji je bio prekretnica u tim kvalifikacijama i kasnije je sve to bila istorija. I onda što kažeš, dođeš do Litvanije, do tog Veda, do ovog gola koji sam ja predvideo kad sam rekao sad kad Džeko da dobije loptu, da ćemo gol i dali smo ga, Džeko dade loptu, da. I tu smo utakmicu odigrali teško, jao, strašno. I to je bilo mučenje. Ali opet tako se igraju kvalifikacije. I onda si dobio i što kaže, sve si to prošao, onda poraste, ono, znaš, očekivanje javnosti, izgubiš neki baraž i onda umjesto da si malo znao da ceniš, da si bar mogao da dođeš do baraža, ti počinje sebe da precenjuješ, ono, nemoj zaboraviš da moramo olimpijadi da pričamo, što ima jako veze sa tim nekim... Upisalo ono, se sve u naravno, sa tim uma našim, kom jedino, čini mi se, mislio sam da Slovenci ne pripadaju, a Boga mi i oni malo, malo pa pokazuju neke te elemente tog prostora. I onda to, znaš, ono počeo pada, nisi znao čak ni to da ceniš, šta je bilo. Recimo, ono, znaš, mi smo dobili Velsa Bejlom. Mi smo dobili velsku igru polufinale. A sad ti misliš da u Bosni neko napravi oko toga neku euforiju. Znači, bilo je tu, ali nisi znao da ceniš i onda pada. I sad znaš ono kao, gde smo, šta smo, koliko gotovo. Pa čekaj, realno, sve hrvatske kvalifikacije su uvijek bile teatar. Ali uvijek Hrvatska prošla. Osim 2000 eura i 2009, ali složit će se, evo i ove, nikad to ne... Na kraju krajeva retko koja repka i prođe, ja iskren da ti bude, meni su kvalifikacije uvijek mučne. To je meni fudbal daleko od mog ukusa, ono, takmičenje, daj mi bod iz Kijeva, daj mi bod iz Azerbejdžana, ja očekam kako ovi izgube ovde, naš, baš ono, komplikovano je ono. Ono južnoameričke kvalifikacije, ono, 59 kola, mislim, ono, znaš, ko će to da prođe i onda, znaš, ono, to ti je to, ali, znaš, Hrvatska ipak od svi ti reprezentacija, znaš, to govori CV, ne moram pričamo ni ti ni ja, znaš, ipak nekako taj pobednički mentalitet, dok od Srbije imaš neku čudnu situaciju, da Srbija ima košarkaški pobednički mentalitet, boga mi fudbalski daleko od toga. Da. Ajmo samo da toga dotaknem, zapravo idemo na Srbiju pa ćemo se vratiti na Hrvatsku. Dakle, nekakva mantra u Srbiji, pošto jako puno komuniciram tamo sa dečkima koji rade i naš komentatorski posao i sa dečkima koji rade u pisanim medijima, nekako je, nemamo to reći, razmišljenje ide u smjeru da kvaliteta postoji u smislu individualne nogometne kvalitete, ali da je najveći problem bio taj da ne postoji to neko zajedništvo u reprezentaciji, ali ne na ovoj prizemnoj razini, mi smo Srbija zajedništvo, nego zajedništvo u smislu da su igrači spremni preuzeti funkcije koje prezimaju u klubu za Tomi Tego i ono igrati kao momčad. Jel misliš da je to točna dijagnoza za Srbiju? Vidi, kažem ti, jednostavno, to ti je ona utakmica sa Škotskom, znaš. Ali opet tu dolazi, do sad ja sam vidio neke naslove gdje pre nekih 10-15 dana, da nemam pojma zbog čega, je bilo dosta natpisa, ali zato ja verujem i ne znam, ono, portali, možda nešto to pregledam, Boga mi ima tu razni stvari, ajde sad da ne širimo tu priču. Ja verujem, brate, nemačkim portalima prvo, iskren ti budem, ja kad ustanem ujutru, ja idem prvo na ovaj ref, to ćemo kasnije, dobro. Imam IT poveznicu s ORF-om, onda idem na SRF,
pošto znam nemački, idem na Kicker, idem na Transfermarkt i onda počinje cirkus kada vidi malo vesti sa juga, ali tako? Znači, ovdje vidim ozbiljne vesti, znaš. To su ozbiljni narodi koji prate ozbiljno sport. Hvala Bogu da sam od ovih bio naklonjen tome. Ja možda jesam temperamentom južnjak, ali Boga mi u pripremi i poslu svemu bolje je što gore pripadam, mislim, gorim tim delovima. I tu su bili vrlo ono uobraženi neki komentari, da je to lako, da je to. I sad se onda dogodi, odigraš jedan s Irskom, odmah počinje ta, kao što smo pričali o Bosni neka, jel? Panika i tu, i sad je realnost da će Portugal biti prvi. Ja volim biti direktan i to, ali što kada je moj brat Ronaldo ne igra u Kataru, ajde. Da se ne zanosimo, tako da Srbiju čeka baraž i mislim da je bolje da polako bude. Pristim što je baraž nikad nakomplikovaniji, znači imamo 12 repki. Mislim, prođeš kroz baraž će biti čista lutrija. Znači, moja neka prognoza, veruj mi, po običaju, znači Hrvatska ode na mundijal, to je završeno. Danas sa Denisom i Tunom nedele moje mišljenje, meni je to završeno. Nema šanse da Hrvatska ne bude prvo u grupi. Srbija mi je u baražu. Nama će ono navijački Bosni ostaviti neku šansu, ali kajem ti, po meni, srpska fudbalska reprezentacija stvarno bi morala da malo ima, koliko god da Srbija sad i nema uspeha u košarci, ali moraš priznat kad sve to vidiš, da reprezentacija Srbije u košarci ima neki adrenalin. Kad vidiš te navijačke pesme, Dudine, time-oute, Saletove, time-oute, ti vidiš da je to neka reprezentacija koja ima neki... nešto, znaš, to je normalno, jeste super i velika reprezentacija koja se to osvalo. Dobro, ima i neuspeha i ovoga i onoga. Znaš dobro da Hrvatskoj košarkaškoj reprezentaciji to fali, ali fudbaleri imaju. Rukometaši, boga mi malo spočeli, popuštaju. No dobro, ali mislim, kod Hrvatske, ja mislim da, kako bih ti rekao, nije samo ova priča na razini, znaš, u nogometu imamo mentalitet, u košarci nemamo, nego u nogometu zapravo imamo puno bolje igrače. U košarci imamo tri, recimo, van serijska igrača i ono što nam je, recimo, veliki problem da već sedmi, osmi igrač je u kontekstu šire javnosti potpuni anonimus. A tako se zapravo ne mogu pobjeđivati. Dobro, naravno, ima i toga, ali evo, recimo, seća se Mundijala 2010. u Južnoj Africi. Dobro. Seća se da Srbija gubi prvu utakmicu da dobija Nemačku. Tako je. U drugoj. Ko je ona? Lana Jovanović dao gol. Valda. Ne mogu se izgledati. Ne mogu ni ja. Pa, dobro. I posle toga Srbija igra sa Australijom. I naravno izgubi tu utakmicu. Zbog čega naravno izgubi tu utakmicu? Zbog mentalnog sklopa. Odmah te vraćam 8 godina dalje. 2002. mundijal u Japanu i Koreji. Jer Hrvatska dobila Italiju u drugoj utakmici. A od koga je izgubila posao? Da je Ekvadora. Znači vidiš kakve su to poveznice. Iako je tu malo... Znači tako da... Dobro, ali Hrvatska općenito protiv... Znači, ako ne igra u Evropi, jako teško dobiva utakmice. Pogotovo protiv neevropskih ekipa. Tako da ima tu malo i stvar ono... Mislim, pogotovo, znaš, našem, ja bih rekao, DNA-u je jako teško ono, podnositi ove vrućine. Koreja, Japan, Brazil, da, mi... Čekaj, onda nije Japan sa cicom, ili tako, dobijen? Japan je bio Jozić. U Njemačkoj je 2006. U Njemačkoj je bio, da. U Njemačkoj se, nije se igralo loše, ali opet se nije prošla grupa, ne? Ali što se tiče kvalifikacija, Hrvatska da, isto ima ova stvar da je uvijek mučenje, baraži, ne, uvijek, ali Hrvatska je najbolja ekipa u baražu, to je što je isto... Mislim, dok smo mi čekali, Bosna je izgubila baraže, dva put smo od Ronalda izgubili baraž, ali samo su nas u jednoj razbili. A bili smo toliko jaki da nam je Muslimović, koji je bio ekstra napadač, igrao Atalanti, bio džoker. Pa smo bili jaki. Sad me opet malo vraćaš u prošlost. I onda Republika Irska, strašno, i sad Severna Irska. Mi smo izgubili 4 baraža u nizu, ali dobro, ajde, ne znam. Ne znam što ti kažem. Pa njega morate da čekati Ukrajinu, ne? Hrvatska je... Mislim, znam da Slovenci uvijek dobiju Ukrajince u baražu i Hrvatska ih je dobila u prvom baražu koja je igrala. A da, oni nemaju mnogo veliki takvi. Treba da čekati Ukrajince, ne? A Ukrajinci su dobre, pazi, oni su igrali jedan mundijal i na tom jedinom mundijalu su došli do četvrtfinala, dok su igrali koliko, 3 eura isto ima jedno četvrtfinale. Mislim, los da je to dobar procenat. Pa ja mislim da oni nisu zadovoljni, pogotovo kad uzmeš njihovu povijest u kontekstu toga da oni kad su prešli iz Sovjetskog saveza u Ukrajinu, zapravo reprezentacija Sovjetskog saveza je bila reprezentacija Ukrajine.
I oni su očekivali na račun toga... 86. Belanov, je, tako, Zavarov i ovi ostali. Zavarov je bio Belorus, izvinjam se. Ali, znači, 86. Sovjetski savez i 88. kad su bili u finalu, ja mislim da je igralo 7 igrača Dinama iz Kijeva u prvom momčadu. Znači, ono, i Vasilije Rac. 86. uzeo kup kupova, bravo. Rac, Jaremčuk, Zavarov, izvinjam se, Zavarov je Ukrajinac, ali Nikov je bio Belorus, koji igrao za Dinamo Minsk, koji igrao protiv Želje u četvrtfinalu kupa kupova. A dobra je bila repka, samo su one to 86. na tom mundijalu, koga ono ubili 6-1, a onda ih je dobila Belgija u osmini finala. E, Danc je super. Danc je inače reprezentacija za koju navija moj rođeni brat Nebojša. Ja mu zavidim, kako je super navijati za Danc. Zašto misliš da je super navijati za Danc? Pa, brate, bili su prvaci Evrope. Dobro. Onda su bili sad u polufinalu. Imaju četvrtfinala, redovno igraju velika takmičenja. Nema pritiska, nema tenzija. Imaš veliki igrač, jedna od najboljih generacija, ona koju sam video, Elkjær, Arnesen, Lerby. Znaš, ova neka dečica možda ne znaju ta imena. Čak kad pogledaš repka Danske, koja je bila prvak Evrope 92. je presmešna u odnosu na repku iz 86. i 84. Sa Lerby igrao za PSV, Ivan Nilsen igrao za Feynor, Soren Busk, Mihajl Laudrup, onda se posetek pojavio Brian Laudrup, ovi igrali polufinale i onda ono, na mundijalu Nemačkoj ubiješ Uruguay, ubiješ Nemačku, ubiješ Škotsku i onda dođe Butragenio, počistite, onda su Danci dobili te neke komplekse Španaca. A brate, oni su uvijek imali dobre igrače, igraju na velikim takmičenjima. 98. četvrtfinale je Besant kad je igrao to. Izvini, malo sam se ono kod Danaca još raspoložio. Nisu mi oni prva repka, znaš, koju volim. Ja ono, tamo volim Uruguay, znaš to. Moj brat ono, baš ono njih voli. Ja je volao da mi je Danska prva repka. Pa eto vidi, ja volim Uruguay. Pazi ovo. 2010. godine na svjetskom prvenstvu, 2002. igra Rekoba. Pazi, Rekoba vodi Uruguay. Imamo 9 napadača, Abreu igrao. I ti sa 9 napadača doći u Uruguay, igraš bunker, izgubiš. Ono, mislim, od te iste Danske za koju igra, razumeš, Tomasson, jel to? Ali dobro, posle toga Uruguay to malo nadoknadio. Mislim, ta Danska 2002. je bila... A čekaj, nije li Uruguay fenomena? Koliko ima stanovnika? Kako Hrvatska, ko Bosna. Dobro, a koliko ima igrača? Pa manje od Hrvatske. Pa jesi uvijek znao dobre igrače iz Uruguaya? Pa je, fenomenalno. Evo nešto za tebe. Maspoli, Gonzales, Tequera, Gambetta, Varela, Andrade, Čiga, Perez, Miguez, Moranski, Afino. To je sastav Uruguaya iz 50. godine koji je na Marakani dobio Brazil. Je. Mislim, Uruguaya je najmanja nacija koja je bila svjetska prvak. Evo, to je, to je, dobre su, ali teške kvalifikacije za njih sad. Ono. Pa mislim da će proći bez većih problema. A, Kolumbija će ubaraš. Znaš zašto su te kvalifikacije koliko teške, toliko i lagane? Jer svak svakom čvaka bodove. I onda ne moraš ti sad biti jako dominantan. I mnogo X-eva ima. Da, puno X-eva. I ne moraš, zapravo kao ova grupa Bosne i Hercegovine. I dosta kao i ova grupa Hrvatske. Znaš, imaš neke Slovacije koji će uzeti bodove Rusima, Slovenci kako će... Kako su oni čudni Slovaci. Da, Slovenci će uzeti bodove nekome. Znaš, Hrvatska je sad i u ovoj zadnjoj kvalifikacijskoj grupi gdje je prošla na Euro bila u sličnoj situaciji. Bila prvoplasirana repka koja je prošla s najmanje bodova. A zašto? Jer Wales uzme neko bodove, neko uzme Wales. Slovaci uzmu nekome, neko uzme Slovacima. Yes, pa znači, Mađari uzmu nekome, neko uzme Mađarima. I onda kad imaš ta... A južnoameričke kvalifikacije su u principu takve. Svako svakom nešto čvaka. Ok, Brazil, ono, sve žive pobjede. Mi, Bolivija je malo bolje nego pre, si vidio. Znači, kod njih je samo pitanje, znaš ono, kakav će biti zrak gore u Lepazu. Pa igrali su ono dva put na mundijalu. Pa bavali su i one maske kvalifikacije, ali čini mi se, znači, tu slažemo da nema neke lepote u tim kvalifikacijama. Nema. Mislim, teško, tvrdo. Da. Daj samo da se vratimo zapravo na Srbiju. Izvini, ja sam očin u Uruguay danas. Je, ma sve okej, okay. Malo... Pa rekao si mi mogu pričati što. Možeš pričati toga što, da. Vratit ćemo se i na boks ovoga. Čekaj, mogli bi baciti u međuvremenu i kladionicu, znaš ono, Maki vs. Mavrović. Ovoga. Da, to je završeno. E, molim te, Los, nemoj se zaboraviti, imamo Olimpijadu, imamo Austriju, molim te, odlično. Nisam ništa zaboravio. Izvini, pa znam, ti si majster, ali ono. Daj samo da malo prokomentiramo Srbiju. Znači, meni se čini da pod Stojkovićem zapravo Srbija
ne znam zapravo kad je zadnji put igrala toliko dobar nogomet. A gledao to je, vratio on fight. Jel to tako? Svakako. To je mnogo bolje nego pre. Ja ono kad sam poredio ono, znaš, košarka i futbal i dalje stojim pri tom da futbalska repka Srbije može biti kad bude košarkaška. Jel ja ću uvek reći, onaj Dudin, time out i sve govori. Razumeš, znamo o čemu pričamo. I ali vidiš, i to kad si govorio, eto ti, Vlaković, meni je baš, ja volim to ono još, i Džek, ono, Musemić, pre, ja imam neku strašnu ono ljubav prema Bruno Petkovi, znaš, robusni, ja volim kad je jak napadač, znaš, ono, kod Krupan, malo sam naklonjen tome, ovaj, i to je, onda mi je Vlaković jako simpatičan. Ovaj, u srpskoj reprezentaciji. Dobro, jako je dobar, ne? A da, ali on nikad ne igrao u prvoj ligi Srbije isto, by the way. To znaš, on iz Partizana otišao, mislim, bio u Partizanu kod ti i ja, ovaj, otišao u Fiorentinu. Tako da jeste to Pixi malo digo, ali opet tu imaš mentalni sklop. Što je smenjan Muslina, čovjek odveo repku na svjetsko prvenstvo. Opet se vraćamo u balkansku krčmu. Razumeš ono, možemo razumeti što je Čačić smenjen onda ili imamo tamo ili za Papeta isto kod nas. Znači Pape je smenjen pola godine nakon što nas je odveo na svjetsko prvenstvo, su mi izgubili od Izraela. Znači to je nama tad bila tolika ono, znaš, kao sramota da mi izgubimo od Izraela, koji by the way daje 5 komada Austrije onako, za Kavi Dabur onaj pakleni špic napada, ali razume, sve to posle ide tako. Ja sam tad rekao, nedostajaće nama Pape, znaš. Pa eto, oni koji su htjeli da Papeta nema, sad su došli na svoje. Ja iskreno ti kažem, sad Pape ovdje duđe, moram nas, da se poklonim s Kumankafu. Da se navijaš Sarajeva, tebe Pape slušiš vjerojatno ono, na emblemu doma, ne? Pa vidi, da ti kažem jednu stvar, ovaj, mislim da bi mogao ono, da se baš ono najviše naljutim, da mi moju ipak ono najvažniju osobu u životu, majku Olgu, brata Nebojšu, Senada Gađofejzovića, Papeta, to su neke situacije da ću stvarno onda ući u klinč. Znači, iako naš opet ono, parlamentarno dopustim ljudima da mi kukaju protiv Papeta, ali imam samo jedno pitanje. Odvedite vi reprezentaciju na svjetsko prvenstvo i tu los završavamo priču, jel? Ja sam vrlo jednostavan, pragmatičan čovjek po tom pitanju, vidi zauvek. Zlatko Dalić je odveo reprezentaciju Hrvatske do finala, svjetsko prvenstvo, Ćiro Blažević do 3. mjesta. Sve ostalo će izbledeti, nas neće biti. Da li je mogao da igra Vida, da li je mogao da igra Pera, da li je mogao da igra Žika, to će otići, nestati, ostaće taj rezultat, a te priče, da li je moglo bolje, jel to ćemo u kafani. Ali ovako, zvanično, javno, to je sport jedna vrlo jednostavna stvar. Ukucaš to, sve vidiš, znaš, ko je imao, šta osvojio, vamo, tamo, odveo, tako da, s Papetom si me malo... Na, ti me pitao za Srbiju, ja došao do Papeta. Jel ti to onako malo bolna točka? Pa nije nego, znaš, ono, ja mislim da on treba da ostane selektor uvek. Pa šta sad? Biće neki ciklus gdje ovaj, ne ide i neki ide, okej. Okay. I Hrvatska je menjala, i Srbija menja to, ali to je mene krenulo zbog Muslina. Pa čekaj, čovječe, tuštini. A zamisla to, u toj grupi Srbija igra sa Austrijom, Velsom. I sad to, znaš, mediji, ono, znaš, ti neki nazovi novinari, ovaj, kojih ima svuda, hvala Bogu, koji su počeli prate futbal pre 2,5 dana. Pa mnoge od ove stvari koje smo ti pričali, one misle da se maže, ono, da je to neka pašteta, ono, iz Subotice ili Bjelovara, ovaj, koja se maže na hleb ili lep, kako već hoćeš. Ovaj, i oni kao kažu, na školi je to neka grupa bila. Igrati Velskoj, pre toga neki mjesec igra polufinala Evropskog prvenstva, koji ima Bejla, Remzija, bla, bla. Igrati potentna austrijska reprezentacija, igrati tad još ozbiljna Republika Irska s Voltersom. I zamisli sad tu slobodu, kažeš, pa nije to bila neka grupa. Strašno, los to, ono, znači, ne bi stvarno ono dalje komentarisao, stvarno. Da, i onda opet, a sad vidi poveznicu, mi smo kažnjeni zbog Papeta, a nije ni da ovdje nije bilo kazne zbog Muslina. Znaš, nemoj baš toliko mnogo ono glumeti, ali Pixiju za taj povratak fajta ovaj, svakako ono treba čestitati. Mislim, on igrao ono za Zvezda, sam u Srbiji naklonjen za sasvim treći klub koji je najveći srpski klub, ali to već treba ljudi naučiti koje. Čekaj, šta, OFK? Pa normalno.
Znao sam da ćeš reći OFK, ali nemoj zaprkati. Nećemo down the rabbit hole oko OFK. Pa ne, samo sam rekao, mislim, ono, samo da ljudi pročitaju, nauče to. Okay. Dobro. Znaš šta, zapravo si sad spomenuo jednu temu koja mi je najzanimljivija, jer tu si ti zapravo in media stres i ta tema je obilježila tvoj život, ne? To je neki ono, ajmo to reći, medijsko pokrivanje, stvaranje medijski utjecaj na percepciju reprezentacije, prije svega reprezentacije, ali općenito nogometa na ovim područjima. I sam si bio zapravo dio, i to si i sam rekao, ono, vrlo aktivan kotačić u stvaranju reprezentacije, pogotovo u Bosni i Hercegovini. Ne? I onda me zanima iz tvoje osobne perspektive, kao nekoga koji je bio in media stres, koji su tu bili ups, a koji su bili downs? Kad je bilo najbolje, kad je bilo najgore? Dobro, to je jasno, to ćemo ono što kažu ljudi, sad ću vidjeti da budemo ono vrlo precizan. I sad mislim ono da će mi dati neki 6-7 minuta, možda čak, mislim, sad to onako bez veze, koji će biti ono vrlo važni možda, jer ti si toliko značajan i uopšte podcast inkubator, da možda sad ovi naredni 7-8 minuta možemo sve sublimirati i šta kažem da se ne vraćam više na prošlost. Znači, pokušat ću ono što je bila ona reklama, da govorim vrlo brzo, da ne kradem vreme, jer imamo još dosta tema. Dakle, ono, kad sam ja radio na jednoj televiziji u Beogradu, komentarisao sam te utakmice i tako, tu je bilo, znaš, ono, dosta bosanskih igrača koji su radili, ja sam jednostavno uveo taj stil o kom si ti rekao, smatram da se takva utakmica treba raditi. Zašto smatram da se utakmica tako treba raditi? Znači, ovo je jedan za svakda, moram da ponovim. Fudbalska utakmica traje 90 minuta, onako. Ona zapravo traje samo 52 minuta, 50 kad je dobra. Komentator, shodno tome, ja govorim o fudbalu. O fudbalu govorim. Ima 40 minuta vremena da priča o raznim drugim nekim stvarima. Ne o tome da pada kiša, ali ako komentator vidi da pada kiša, a ja kažem da pada kiša, mislim da je jako debilno, moram upotrebiti taj izraz, da ja kažem gledateljstvu da pada kiša. Mislim da je mnogo bolje da iskoristim, da kažem da je, ne znam, ona Ivica Olić, rođen u Slavoniji, da je volao da jede kulen. To se sjetio, da sam to rekao kad sam jednom radio Hrvatsku, pa sam to bio rekao za Ivicu Olića. I prema tome, znači, svako ima pravo na svoj stil, ja jednostavno ne želim da 38 minuta lupetam gluposti koje svi ljudi vide, nego želim da ljudi saznaju nešto o nekoj bici, o nekoj informaciji. Znači, ja sam jedan od prvih koji je uveo gde igrač rođen i koliko ima godina. Pa valjda je to elementarna stvar, ono, znaš, ono, koju moramo znamo jedni od drugima. I onda ti ima sad masu primjera da možda pitaš ljude u Srbiji da pola njih ne zna da je Vidić iz Užica, da pola ljudi u Bosni ne zna da je Rahimić iz Živinica i tako dalje, razumeš? Znači, to je moj posao da ono, čovjek zna. E, to je kratak jedna informacija, znaš, ono kao 5 sekundi, ja to moram da govorim, mislim da je bolje govorim, a brate, ako ti smatraš da je to neki podatak koji tebi smeta, onda okej, ne mogu ja da ugodim svakom. I u svakom slučaju, kad sam upoznao Senada Kačfezovića u Sarajevu, 2009. godine sam otišao u Sarajevo na jedan vikend, jer sam čuo da me tamo ljudi mnogo vole. I normalno, legitimno je tačno. Ja sam, znači, rođen u gradu koji se zove Tuzla. Ja sam, znači, imam pravo na državljan, da ne pričamo o tim glupostima i gde sam već sve živio u Bosni. Mene čovjek rekao, hoće doći da radiš u Bosnu i Hercegovinu kod mene, na televiziji na kojoj ja radim i da se preseliš u Bosnu, ja sam rekao hoću. Koje je to bilo godine? To je bilo 2008. godine. Neposredno nakon što je Vedad Ibišević postigao onaj čuveni 18. gol protiv Hoffenheima. Kad sam ja zbog tog slavljenja Hoffenheima među primitivnim ono ljudima počeo da imam i probleme, znaš, ono kao zbog toga. Znači, to bi neki Marijan kao veličao Vedada, ali dovolj, znači, ono, pričamo o svemu, ali da spuštam ja na nivo kao građanin sveta, mislim. Ja se prvenstveno smatram građaninom sveta, i tako dalje. Onda sam to prihvatio, jel? Iako nismo ušte pričali o nekim drugim stvarima. Ali nakon toga sam baš ono dobio u Beogradu neke ono milionite minuse, od tamo onih mesta gde sam radio. Jel vidi, znači, kao nije problem da Modrić iz Tottenhema pređe u Real, da Džeko iz Wolfsburga pređe u Manchester City, ali je problem, jel ja da promenam? Što je to problem?
Pa imam ja pravo, ali moram ja da plaćam račune od nečega. Iako ovdje tu što nije bilo u pitanju to, jer svi mi dobro znamo da u mom poslu nema velikog novca. Znači, ja nisam ni kupio auto, niti imam stan, nisam se ja nekom prodao, razumeš? Nego sam ja odlučio da idem tamo da mi srce vodi šta volim. Znači, imam pravo da navijam za Boston, to neki problem. Mislim, ja ne vidim neki problem uopšte u tome, a onda posto ga je da navijem za ostale. Međutim, onda normalno, i tamo te sačeka mina. Razumeš ono? Znači, malo smeta Srbima, a onda malo smetaš Bošnjacima, pa malo smetaš Hrvatima, moraš nekom smetat, znaš, neko te mora ono prozivati. Međutim, uprkos tome, sve najznačajnije što vredi od pobjeda je moja malenkost odradila, tako da ne bi loš menjao moj život za sekundu. I što si rekao, bio je veliki i down i gore, znači, ali te pobjede su me ostale u sećanju. I onda sam napravio pauzu od nekoliko godina, znaš, ono, bio sam ja malo bolestan u bolnici, pa mi je otac umro, majka mi sad nije baš ono sa zdravljem predobro, ali se drži, hvala Bogu, i jednostavno ne želim da publici koja me voli i zbog koje sve to radim, kad komentariš, onda me slučajno naš kao da ja kažem ono 1-0, znači onog momenta, ako ja budem komentarisao utakmicu i rekao Željezničar vodi 1-0, ja tog istog momenta mogu da odem u penziju, dam otkazi, da Raja koja me danas zove na piće, ljubi, slika se sa mnom, kakav si ti kreten, mislim, znaš. Jer ljudi su naviknuti, ja radim za njih, razumeš? Tako, ali, imam taj plasman u Brazil, imam pobedu Sarajeva nad Levskim, znaš, radio sam toliko najznačajnije stvari. Praktično, radio sam ja i te pobjede Adnana Ćatića u boksu, radio sam ja i projekat BK Olimpici koji je bio na Face televiziji koji mnogi ljudi nisu vidjeli. Ja bih im predložio da vide jer je tvoj gost večerašnji, ubeđen sam, okupio najviše sportista i bivše Jugoslavije u tom serijalu. Znaš, pa sam ja recimo tad bio u Zagrebu, pa za 5 sati pričao s Androm Knegom, Arapovićem, Macom Petrovićem, pokojnim Saračevićem i sve to išlo tako. Tako da se sećam, bio sam precizan, 7 minuta sam se izdvojio za to, ne kajem se ni za šta. Sad živim tako kako živim. Vratio sam se ovom poslu, opet sam ja svestran. Ja ne moram ušte biti komentator. Znači, ja mogu raditi emisije, mogu biti PR, kao što sam Dževadu Poturku, mogu biti PR mom Senadu Kalifejzoviću, mogu da volim konferencije za štampu, mogu da imam 10 poslova. Ja inače imam i taj YouTube kanal iz Skobija moj, Marija Mijajlović, ali to je baš ono za Raju, gdje mi pričamo o malim klubovima, baš se družimo, briga me za brojeve, lajkove. Znači, to me jednostavno ušte ne zanima. Onda se naš ono osjećam ispunjenim i moram ti reći, znaš ono, kao kad pre 2 dana kreneš iz Sarajeva na put sa mojim Ninom Kromadžićem, najboljim prijateljem, i brate, ti 20 dana ima svuda gostoprimstvo, znači da si radio neke stvari, da si dobar čovjek, razumeš, i da dobro radiš taj posao. I još jedno stvar da ti kažem, kad neki ljudi kažu kao kakav je to kvalitet komentatora, ako toliko mnogo fudbalera i trenera je reklo da ja razumem taj sport koji se zove fudbal, ja obično citiram i kažem briga me šta moj rođeni brat misli o tom, tu moja priča počinje i završava, ja imam svoj stil rada, kom se svidi, on to odvali, pretpostavljamo naše Raje, pogotovo i Švedske, koje još jednom pozdravljam, da vole kako ja to radim, a to znam da oni sigurno odvale do daske, a brate, ako tebi nekom drugom ne odgovara, znaš, nismo na baletu, nismo na tenisu, nismo na tim stvarima u kazalištu, u pozorištu, ovo je fudbal, ovo je muški sport, ja to tako radim, razumeš, i ako ne odgovara, ti stisneš mute, ostani na kanalu na kom je utakmica i to je to. Mislim da sam ti bio dovoljno precizan zbog ti nekih priča da sam ja navodno dobio otkaz na toj televiziji u Beogradu. To moramo završiti, ja sam dao otkaz. Znači ja se vratio i rekao da dajem otkaz, okej. Možeš ti ovdje dati otkaz sutra ujutru, imaš pravo i bilo šta drugo. Tako da je to prava, razumeš, istina o svemu tome. I zato odmah, i kad smo dogovarali to, znao sam da si ti idealan da u ti nekoliko minuta, ali zaista veruj mi,
Veruj mi, nakon ovog što sam rekao tebi, ovo više neću nikad više do kraja života ponoviti, da gubim vreme. Imate, pogledajte to na podcast inkubatoru i nemojte gubiti vreme na gluposti, jer sam vam rekao što je bilo. Super. U kontekstu ovoga što si rekao, mislim da moramo se malo brinuti i za našu viralnost, jer sa jako puno ljudi sam razgovarao, rekao sam ko mi dolaze i tako dalje, i svi manje više mi kažu istu stvar, ne? Ne, imamo mi jednu poslovicu, našu, pitaj ga za Stošića, ali tako snimka, ovoga. Ali ne pitaj ga za Stošića, nego pitaj ga za Džeko Dijamante. Ne? I sad, kao recimo, znaš ono, kad si govorio o Marinu Mijajloviću kao Google osobi, ne mislim svi neke Google osobe, onda je to Džeko Dijamante. Osoba, nešto što zapravo je onako tvoj talisman, ajmo tako reći, nekakav slogan koji te zapravo proslavio. Daj, molim te, evo, u najsitnije detalje o toj zgodi. Kako opet, je došlo do toga? Opet ćemo. A moramo počnemo sa Zagreba. Može. A zazvučiću zbog Zagreba. To sam pričao i mojim zagrebačkoj braći, sinoć. Znači, vidi foru. Kad sam bio klinac, na radiju je bio komentator Ivo Tomić. Sjećam ga se. On mi je bio omiljen. Broj 2, Mladen Delić. On mi je bio omiljen na televiziji. Broj 3, koji je čovjek koji najlepše pisao u istoriji novinarstva, zove se Zvonimir Magdić. Amigo. Ono, pokojni, nažalost, nisam ga nikad stigao upoznati, ali njegova knjiga 11 veličanstveni stoji, ono, postiću ti sliku, na počasnom mjestu. Ima sam. To čovjek naš. I sad ti to kad povežeš... Pazi, imao sam joj, nekom ju nije vratio. Pa, ne mogu ti da. Da ću ti nešto drugo. Da ću ti dresovku Beograda. E, može. E, ali pazi, ali potpisan. Sad kad smo u trećoj ligi. Hajde. U svakom slučaju, znaš, ono, taj neki ono izraz i sve to. Međutim, onda prođe neko vreme, ali šta se dešava sad tu? Ja počinjem kuklinac da čitam mnogo knjiga, da gledam mnogo filmova, da čitam sve te ljude. I, znaš, sve to nešto se tebi ono kupi u glavi. Ali na neki način to utiče na tvoju kreativnost. Ti počinješ da pričaš kod ti ljudi. Recimo, znaš, ono, kao Ivo Tomić komentariš utakmicu 82. godine, Danska Jugoslavija, Jugoslavija Danska, 2-1 bilo. Iz Jugoslavije kaže, jao, naš golman Delija Pantelija za Iliju, Pantelić bolan iz Radničkog, iz Niša, što je branio, a kaže za Jerolimova sinski alkar, ono, zamisli majstora, ili kao Jerolimov odatle. Ali, znaš, ono, ti to slušaš kao klinac i vjerovatno to tebi ulazi Mlinka, Ekspresni Jovin, Crna strela, Mitar, Mrkela. Imaš tu poznati komentator, ali ovo mene vuče. Onda čak naleti na jednom portalu na intervju Mladena Delića, gde je vrlo interesantno oko Mladena Delića, gde on imao veliku opoziciju. To ljudi mogu da izguglaju i da pročitaju intervjue, gde isto kod Delića bilo obožavanje, a Boga mi kao kritike što je on. Toliko emotivno, što mene naravno nije već tad zanimalo, jer me čovjek odgovarao, znaš. I valjda se to sublimiralo ono, kod mene. I onda sam ja počeo radim, znači 2006. prenosa utakmica. Nakon prve su mi rekli da trebam da budem malo glasniji, što sam ja očigledno baš poslušao. Normalno je da prvi put moraš da imaš tremu, mislim, ono, da skontaš kako sve to ide i da skontaš da imaš 38 minuta vremena da pričaš, znaš, ono. Ja sam inače imao problem da meni rođeni otac nije mogao na početku da skonta sve zato što nije bio naviknut na informacije. I onda kad sam mu došao, ja normalno, on rekao, da, jo, šta to mene briga kao što ovom pasu depresiji, kao u stvari što je ovaj u depresiji, a pas mu nije stigao iz Budimpešte. Pa ja kažem, ćale, znaš šta, malo pojačaj, ono, radio, ono, malo se uključio celu priču, ono, navikao se ti pričaju celog života da je neka kiša, znaš, i tu neke glupe floskule. I onda sam se ja normalno opustio i to je krenulo dalje svojim tokom, pa onda dalje krenulo, jel, to sve sa Bosnom. I nikad nisam ništa planirao, čovječ. A meni je ta utakmica u Genku bila normalna sa neizbežnim Senadom, koji mi, ono, ko što imaš primeti, ono, stvarno, ono, i duhovni, ono, lojalan sam, jer je mnogo učinio za mene, a ja njemu to vraćam kad god mogu, jer imamo taj pravi odnos. Vidiš koliko je taj Velež povezan sa nama, mi smo otišli u Genk. Veruj mi da sam ja 15 minuta pred utakmicu nisam mogao grlo da otvorim, jer sam imao tu lošu na faku da sam se prehladio.
A mi smo tad uveli običaj, Senad i ja, da putujemo kombijem na gostovanje i da zamišljamo kako ćemo da pravimo emisije. Znači, od tada ljudi mogu prvi put da vide da ja pravim reportaže da odem. Znači, pravim reportaže, edukujem ljude, slikam, ne znam, ono, bivše fudbalere, predstavljam tu državu, kolike su cene hleba, crkve, džamije, katedrale, vojnike, policiju. Znaš, ono, radiš. A utakmica dođe kod glazura. I meni se to grlo otvorilo 10 minuta pred tu utakmicu i sve ostalo je poslije bio san. Ja nisam ne znao šta se dogodilo. Nisam znao, nisam bio svestan. Znam da smo pobedili 4-2 sa Ćirom, da smo ih razbili, kao da je sve to bilo super i da nakon toga su ono svi počeli pričati o meni. Ni toga nisam bio svestan, a sam bio svestan sljedeće stvari. Da sam tad posljednji put u životu čitao komentare, onda kad sam video da se jedan od najznačajnijih golova u istoriji Bosne i Hercegovine, najlepši i najboljeg igrača, naravno, koji se zove Edin Džeko, pretvorio u političku trijadu nepismeni ljudi koji samo znaju da potenciraju koje su nacije, a nisu pročitali dve knjige u životu i odgledali jedan film, onda sam rekao, Maki, joj, šta tebe čeka u budućnosti, ali nema povratka. Senad mi je nakon te noći rekao, dobrodošao ovde gore da mnogo puše, neće biti lako, ali kao što mi je Leonardo Pietra je rekao jutros, mora se ostati svoj. Ja sam, hvala Bogu, ostao svoj. Da nisam ostao svoj, ja ne bi ni bio kod tebe sad. Je li okej za Dijamanta? Samo inspiracija. Evo ti, pa znaš kako sam nazvao Dinamo? Njima dvoje, pa na Modro kraljevstvo, a nisam ni komentarisao utakmicu. Već dva dana koristim izraz, da pošto smo često Tuna, Denis, Nino, jako stadio na Dinama, onda sam ja našao konu, dresu i sve, meni palo na pamet Modro kraljevstvo. Uopšte nisam ni komentarisao, tako da mogu reći da sam bio dva dana. Utica Ive Tomića i čista emocija. Ne mogu da dam nadima kako ne osjećam to i ne mogu da hvalim igrača ako ne igra dobro. Mislim, razumiješ. Jasno. Zapravo imamo puno pitanja, već dosta dugo pričamo. Koliko pričamo? Pa ja bih rekao sat vremena, jesam. Dobro je. Koliko pričamo? Ne. A obećali smo se još proći dvije teme. A znam da će nam trebati barem pola sata za njih. Čekaj, koji je plan? Tako da, ajmo in medias res, nema potrebe odugovlačiti. Dakle, prošle su olimpijske igre, prošle su velika nogometna natjecanja i velika ostala loptička natjecanja. I nekako, ali pogotovo tijekom olimpijskih igara, postoji jedna sklonost pa ja čak ne bi tu medije krivio, moram priznati. Ali postoji sklonost među narodima ovdje da se olimpijske medalje računaju, preračunavaju i onda se govori o relativno malim nacijama koje osvajaju relativno puno medalja, a onda još osvoje u nekim sportovima koji su dodatno teži i govori se da nema zapravo talentiranijih nacija nego ovih naših na Balkanu, ne? I ti si mi rekao da želiš posebno se osvrnuti. Pa ne, hoću, znači, hvala ti, Los, ono, hvala ti, ono, samo dve minute. Opet ću se vratiti na to i vidiš, ono, znam ja ono što sam rekao u prenosima i to su rekli kao, jao, kaže, ulazi igrač, šta je Marijan Guši, kaže, 22 utakmica, 6 golova. Pa čekaj, da ti to nije dovoljan reper, da odmah znaš ako nije neka jaka liga, ko je kakav čovjek. Elem. Znači, imaš olimpijadu, imaš besomučno takmičenje Srba i Hrvata, ono, ko će da osvoji više medalja. Mi se tu ne pitamo, ono, Bosna, ono, znaš, kao mi čekamo na tu prvu olimpijsku medalju. Malo ćemo da je dočekamo, okej, sve to, znaš, to je veliko takmičenje, rivalitet, znaš, ono, odjedan put postaju bitni tekvondo, veslanje, u kojima niko ne priča, streljaštvo, ono, tokom godine, i dobro. I sad ti čuješ koje su mi jedrenje. Pa naravno, mislim, sve znaš. Slušaj, rekao sam ti ono, ja obožavam biatlon, skijaško trčanje, svestan sam da sam u manjini. Ne volim ta takmičenja, svako je značajan na svoj način. Poštujem svaku medalju, okej. I Srbija, Hrvatska je 9-8, je li tako? Hrvatska ima više zlata, okej. I sad to sportske vele sile, ti ono vidiš, znaš, hrvatski mediji, dobro je 8 medalja, Korio u Srbiji, a super, 9 medalja, sad tu red. I onda pogledaš da je Danska osvojila više medalja, da je Švajcarska osvojila više medalja i da je Mađarska osvojila više medalja nego Srbi i Hrvati zajedno.
ako dodaš i Slovence, onda možda jednu manje. Okej, okay. Imaš tu i Kazahstan sa isto onim bokserskim medaljama. Okej. Okay. Da li će Šlos ikad čuti u Beogradu, Zagrebu i Sarajevu da će tebi čovjek reći da su Švajcarska, Danska sportske sile bolje od tih zemalja? Da li možeš naći? Pa evo, moram ti priznati da... Ajde, kad budeš došao kod mene u Beograd i Sarajevo, idemo tamo u anketu, ja kad dođem opet ovdje, idemo ti ja. Dakle, evo, mogu ti samo odmah replicirati na to. Dakle, imao sam velikih rasprava, ne toliko u ovom podcastu, ono na drugim podcastima na kojima sam gostovao, koje su bile temeljene jednom mojom izjavom, jer baš sam radio jednu analizu kao najsportskija nacija, u smislu da osvajaju najviše medalja, ali ne samo olimpijske igre, nego i velike ekipne nacije i tako dalje. Da, samo ne govori o olimpijadi. E, da. I kad god se, koja god metrika da se koristi, koji god sustav da se koristi, šta god da se osmisli, Norveška je uvjerljivo na prvom mjestu. Ono, naravno. Znači, pazi, i to, ja sam ali, sad izvini, ono, jel mi u glavi normalno ali, Deli Bjern Dalen, pa ali glavu i ramena iznad svih da, ostalih. A evo ima atletičara. Tako je. I još, i još dva zlata u atletici, naravno, i to u kakvim disciplinama? Naravno. 400 prepuna, naravno, i 1500 metara. Naravno, da, Ingebrigtsen. Da. I onda je kao bilo, pa kak, Norveška... Skijaši. Zato što kod nas, i to je meni okej, okay, kod nas je loptačka medalja iznad svake druge medalje. I u redu je, kod nas ljudi jako vole loptačke sportove. To je super. Ja isto, razum, ja isto najviše volim loptačke sportove, moram ti biti najiskreniji, ne? Ali ta, ali nema te percepcije ovoga što si rekao da jedni Mađari su osvojili koliko, 17, da su Nizozemci osvojili 34 medalje. Bravo, Holandija je tek ono, ali znaš ono, kao za Holandiju, znaš ono imaju fudbal, znaš ono, ja ljudima moram malo da objasnim. Znaš koji je drugi najpopularniji sport u Holandiji? Ja ga pratim. Je li hokej na travi? Treći. Brzo klizanje. A, da. Ja znam sve ono, još kako ima lepi devojak u brzo klizanje. Ali ja to pratim, jedan od retkih manijaka. Pa dobro, meni to je ovo Marijane Timer. Ja obranio je muž za Feyenoord. Ja sad ima Juta Lerda. Obrati pažnju ove zime na Jutu Lerda. Znači, svako imate neke svoje sportove, ali ja nisam nikad upoznao Holanđanina koji će mene pričao ono, da su oni sila i da su osvojili 40 medalja. A zato, naravno, hvala Bogu, ovdje kod nas imamo svakog drugog stanovnika koji priča kako smo naš ono mi sportske sile. Ja sam to bio napravio na mom YouTube kanalu klip. Daleko od toga da sve te zemlje i Jugoslavija sama i posebno čelu kao sa lokomotivama Hrvatskom i Srbijom, realno po svemu, nije bilo uspeha. Ali, brate, znaš, ono, toliko uobraženosti u svemu tome i podcenjivanje drugi. I šta ću ti reći za Švajcarce? Skijaši, je li tako? Reći da, i da nemaju ništa drugo. I Federer, je li? Čokolade. Da, i čokolade. Za Holanđane ću ti reći futbal, jao Bože, idu po nekoj travi, klizaju, neke gluposti. Bergkamp, recimo, voli brzo klizanje. A šta ću ti reći za Mađare? Ma da, oni waterpolo, znaš, kao... Pa čekaj, brate, kako zemlja koja ne izlazi na more toliko moćna u vodi. A zato što imaju puno podzemnih voda i puno plivališta. Pa, znaš, mislim, ali ja samo kažem... Znači, nema zemlje na svijetu koja ima toliko kvalitetne termalne vode u odnosu. Nemoj samo podcenjivati i nemoj se toliko precenjivati. I onda ti kažem, to je vrlo licemerno da taekwondo niko ne spominje 4 godine i onda je odjedan put on u Srbiji, Hrvatskoj, in 12 dana. I odmah ću ti reći još jednu stvar. Isto to. Ajde, još jednu anketu ćemo da napravimo. U januaru je u Hrvatskoj rukomet Boga. Joj, nemoj, molim te. Čekaj, samo jedno pitanje. Odmah ću ti reći šta ću reći. A u Srbiji waterpolo. Idemo ulicama i pitamo ljude, te velike patriote koji u ti dve nedelje sve daju za to, gdje igraju ti Hrvati i Srbi u svojim klubovima. Ako zna njih 30%, gdje igra Bušnje waterpolo, koji poslije Juga igrao iz Olimpijakos i to, ja to znam, gdje igra Filipović, gdje u tom momentu, dobra, je Horvat je vas da bio u Zagrebu, da nekog drugog nađe, gdje Musa u tom momentu, jer ti garantujem da pola ljudi nije imalo pojma da u tom momentu Musa igra za Magdeburg. To se zovu napamet navijači, to su nacionalni navijači koji leče frustracije u te dve nedelje, to su velike repke Hrvatska u rukometu, Srbija u waterpolu, koji sam uzeo za primor, ali to uopšte nisu ljudi koji su unutra u sportu. Ja moram znati da igraju hrvatski waterpolisti u kojim klubovima. I srpski, grčki, to. Jer ja sebe smatram čovjekom koji prati sport. A okej, ako ne pratiš, to te ne zanima. Ali nemoj ako ne pratiš
da se javljaš da si ti bolji stručnjak od Line Červara, a nemaš pojma gdje ti igra pola reprezentacije, a od rukomete kluba znaš kill, ono, kao i već ono killce su ti problem, ono, plok. Znaš, moraš malo da naučiš te ostale stvari. Dobro, mislim, ja se s tobom sve slažem što si rekao. Ništa. Evo, moram aj, ne moraš, ništa. Ne, ovaj dio jer to je moja frustracija, ali malo drugačije gledam na to iz jednostavnog razloga, ne smeta me to. Evo, dobro, mene uvati hulja. Da, moram ti reći, uopće me, i rekao bi da to nije... Moj brat pristuje ovim mojim izlivima i onda on i Nino moj, oni koji su najviše sa mnom, i onda oni znaju da ja moram tako 5 minuta da se izvičem. Ali, jel ti misliš, evo, ono što, pošto imaš internacionalnog iskustva dosta kroz svoj rad, imaš da je vani drugačije? Ja jako, što smo pričali o RF-u i to, daleko od toga da je to, ali moramo zaista reći da je jug sklon tome i da zaista ono, znaš ono, kao ne boš, ja gledamo celu sezonu skokova na RF-u, kontaš, ja recimo u skokovima sam odlučio davno da navijam za Austriju, razumeš, to je moja odluka, ima Reošer, super komentator, ona Goldberger mu, ovaj, i asistent. Goldberger, jel? Da, Goldi, ovaj. Ljubitelj fudbala i ljubitelj tako neki... Sviđaš kad je došao na aerodrom u Beograd. Ma da, i ljubitelj livada, cveća na livadi, ne znam kako drugačije se izrazim, ljubičice voli. Ovaj, tako, opet ja spomenuo ljubičice, nebitno. Ovaj, i u svakom slučaju, ovaj, ljudi se raduju kada pobede, ali to je okej, okay. Veruj mi, Rošer više galami od mene na fudbalu. Znači, kad meni neko kaže, jao, što se on toliko drao što je Veleš pobedio, to u drugom svetu rade drugačije, a Rošer kad pobedi Kraft, ja sam za njega mala beba, a čovjek je kao, jel, hladni Austrijanac i to. Međutim, kad se ne ostvari rezultat, odmah to piše Krizen, mnogo više ljudi poštuju los brojke i slova, rezultati sve govore, nema šuplje priče, da upotrebim taj ono, naš balkanski izraz, da li prvo sarajevski, pa vjerovatno jeste, pa onda su prihvatili svi drugi. I veruj mi, raduju se ljudi pobjedom. Znaš što su radili austrijski komentatori kad je Austrija prošla grupu, ali isto tako i kakva je sad depresija nakon ovog debakla. Mislim da su oni sasvim emotivni koji svi mi, mene nervira ta floskula, ško mi smo nešto najveseliji, malja. Tiđi u Berlin, svi se smeju, sabere celu bivšu Jugoslaviju, neko se ne smeje kao u Berlinu. Ali te mitove ćemo tu na ja u budućnosti da rušimo našim podcastima. Jel moramo rušiti mitove da bi pomogli ovim narodima da malo ono, zagrebu površinu, da malo čitaju, a ne samo da napadaju, znaš. Ovaj. I te stvari, tako da bi ti rekao da veruj mi da su mnogo, mnogo nekako to normalnije shvataju, jer ja mislim da ovo nekad kod nas zaista za moj ukus je histerično. Da. Okej, okay. Za kraj, jedna tema za tvoj moj gušt. Prije nego pređemo na pitanja, a bio si spomenuo ljubičice, najružniji dresovi svih vremena, dresovi Austrije iz Beča, to znamo, jer ta purpurna, nekakva ružna varijanta koja kad gledaš na televiziji te bode u oči i moraš smanjiti boju jer jednostavno ti previše zauzima taj predivan zeleni travnjak, pogotovo u disparitetu sa onim predivnim zelenim Rapidovim dresovima. Jel' tako? To je nepodnošljiva. Pa nepodnošljiva ružnoća. Moramo to da objasnimo. Znači, pazi ono. Znači, ja u svakoj zemlji imam neki svoj klub. Primjer, radi meni u Grčkoj AEK moj klub. Naprimjer, Grčka je najviše volim AEK, kako se zove, ali normalno kad dođe do ovakve situacije, to je normalno potpuno drugačija priča. Recimo u Švajcarskoj navijam za Grasshoppers. I to od kad je igrao protiv Zvezde, ono, 90. godine. Brunner, Mayer, Gemperle, Gren, Koller, Gretarsson, Alan Suter, Svorca, Kecle, Bikel, Devisente, 1-1, i onda je Zvezda posle odvala u revanšu. Skakavci, veliki klub. Zamisli, 2 godine smo igrali u drugoj ligi, strašno! I dolazimo do Austrije, normalno navijam za Rapid, mislim, ono. Naš Magdić piše u knjizi, ono, naš kao kanapi, binder, to, znaš. I ti vidiš ko Zvonimir u tom pisanju, da one postavlja pitanje, znaš, ko je tu najveći klub. Onda ovdje opet se vraćamo na ove naše, treba im objasniti od kad postoji Rapid, ko je igrao za taj Rapid, ništa, ono, znaš, kao krankali te ostale stvari. A onda imaš te naše ljubičaste rivale koji imaju to finale isto, jel? Kupa Kupova. Mi smo izgubili od Evertona i od Paris Saint-Germaina.
A oni su izgubili od Anderlecht, ali tako. I ti ja gledam Prohasku kad on gostuje na ovoj repu. Ti vidiš da on ima tu njihovu nadmenost, da se oni zovu Austrija Beč, da su mi neki klubovi za koji navijaju stranci, to znaš da nam stalno uvaljuju da je Rapid Beč ono, da je kao pravi. Ne, Austrija. Ne, molim te, molim ovako. Znači, kad se dođe na utakmicu u Austriju u 90-ima, 50% transparenata se tiče Jugošvajne, i nešto slično. Znači, to je katastrofa. Danas je bolje, danas toga više nema i makar bi im te transparente da postoje, ali navijači Austrije, što se tiče ove austrijske nadmenosti i ksenofobije, to je bilo katastrofa. Pa seća se onda da je Austrija imala onu seriju pobjeda protiv hrvatskih kluba. Nevjerovatno, je li tako? Izbacili su i Osijek i Dinamo, da, sa gospodinom. Leovac, je li tako, tad igrao za Austriju, Beč je to, ono, Nebojša koji isto, ono, navija koja za Rapid, ba smo ono bili ljubomorni, ono, znači, kao, ne možeš da veruje, znači, ono, kao, igraju oni, znaš, kao Ligu šampiona i to, premda mi imamo drugi naš problem, a to je da se nam umeđu vremenu pojavio Salzburg, vidi, moram ti to reći, lo, znači, ja, normalno, rekao sam ti za kog navija, a, brate, oni znaju da nađu Manea, Daku, ljudi imaju taj posao, taj program, i ja se plašim da će proći dugo godina dok mi ne budemo... Dobro, oni su koncern, kako bi ti rekao. Bili prvaci. Znači, Red Bull ima i Leipzig, ima, i, mislim, povezani su oni za Leipzig. Oni lepo rade. Pazi, ja neću njih nikad vređati, ja sam ako realan. Dobro. Znači, ja normalno, znaš, mislim, ono kao, da meni bude bitan Salzburg. Ja nisam navio za taj Red Bull Salzburg dva puta u životu i za Red Bull Leipzig. Pa normalno da mi je bitnije kaj za Slauter naša. Ali opet moram poštovati da ljudi prave taj sistem i da igraju lep futbal. Yeah. Evo vidi sad, Salzburg šta je uradio? Umeđu vremena očio i Mane i Daka. I to samo ću reći jednu stvar. Naša javnost nema pojma ko je Mane i pljuje Austrijsku ligu. A onda kad ti ja kažemo da on igra u Austriji, jao kao, znaš. To je već šminkerska priča. Otkud je Holland doš? Naravno. Otkud je Holland doš? Iz Molde u Red Bull Salzburg. Međutim, znaš, onda odjedan put kad oni odu u Wolverhampton, kao, znaš, kao sad je on ozbiljan igrač, a onda pljuju Austrijsku i Švajcarsku ligu, da ne nabrajamo dalje gdje su oni igrali. Znači, ljudi imaju sistem i sad su već izbacili Ademija, Šeška, Aronsona. Ja kažem, Nebojši, jel moguće da su opet snašli? Jel moguće da ćemo opet biti drugi? Što kao Nebojši, oni su bar zadnje za Austriju. Ispali su od ovog Bray Dablika, razumeš? Jel jednostavno na tom mom YouTube kanalu ja pričam s ljudima šta radi Lek iz Poznanja, šta radi Rapi, šta radi Grasshoppers. Imam nekad utisak da su malo ljudi od medija umorni više od 12 klubova koji se vrte. I ovdje ću poentirati za kraj. Znači, uzet ćemo Chelsea, na primjer. Znači, fudbal ima jednu istoriju do Bosmana i drugu istoriju posle Bosmana. Znači, to moramo znati. Okay. Znači, da je Chelsea jedan mali... Ali mislim da to nije upitno, ali tako? Da, ali ne možeš. Imaš mlade ljude koji smatraju da je Chelsea veći klub od Rapida. Evo, to mi je loš. Pa mislim da... Dobro, pa je. Nije, ma je. Pa nije, brate. Pa kad mi postojimo, znaš, imali Bindera, Kanapija i ono, i ona repka kad je Austrija bila 54. godine, znači sam, dobro, Šindelar je njihov pokojni, nažalost, što se ubio, da. Ali on je malo ranije se ubio. Jo, se ispriča s momaš. Da, mislim, slažem se s tobom da postoji nogomet od Bosmana prije i poslije. Mislim, znači, okej, to... Chelsea daleko od toga, imao on taj kupova, igra Peter Osgood i to, ali ne možeš toliko da taj klub razumeš i zvučaš. Jer ne može Paris Saint-Germain biti veći od Saint-Étienne-a nikako. Vidjet ćemo. Završimo. Imam pravo na svoje mišljenje. Okej, ja mislim da možemo s ovim poentirati. Napraviti malu pauzu. Meni treba i piš pauza, da budem iskren. Koliko smo momci probili termin? Sat je 30. Da. Okay. Sat i po sam pričao. I ti ja. Ništa, napravit ćemo malu pauzu. A šta poslije imamo? Pitanja. Šta, neko će mene nešto pitati? Da. Jel može? Okay. Pitanja za 2-3 minute.